Sa nama je danas gospodin Dejan Jovićević Joke, pripadnik Herojske 125. motorizovane brigade, ratnik i heroj iz onih teških dana kada smo se borili pre 23 godine, kada smo se borili i kada smo bili meta celoga sveta. Dejane, hvala puno na izdvojenom vremenu, ja znam da si ti zauzet i da imaš, naravno, kao i svi ali, ličnih obaveza i hvala ti puno što si pristao da malo popričamo i što si odvojio vreme. I znam, rekao si, nećeš više, ali eto, ipak hvala ti na tome što si odustao od toga i došao ovde pričao malo. Nema na čemu, snimit ćemo još nešto i... E, ajde sad neobičajeno, ajde ovde te pitam odmah, nije neobičajeno da ljudi kada nazovem i kada znam da su bili dole, spominju ih i po junaštvu i po neke strane, oni odbijaju da pričaju. Sad ja moram te pitam zašto, koji je tvoj motiv da prestaneš više da pričaš o tim jednom danima? Pa moj motiv je to što dugo o tome nije se pričalo, nije ni smelo se pričalo, nije smelo, nemam pojma zašto i kako, već uglavnom nije se pričalo o košarama. I onda u momentu kad smo mi dobili priliku da nešto kažemo i to ispričali, u principu nismo dobili nikakve zasluge koje smo mislili da nam pripadaju. Drugi su se okitili našim perijem, tako da sve više i više sad izbjegavamo da uopšte o tome više i pričamo. Čekaj, šta to znači nismo dobili zasluge? Pa osim tapšanja po ramenu, svi drugi su dobili, ne znam, koji su radili filmove koji... Hoćeš da kažeš da je bilo oni koji su jednostavno mešetarili, koji su zarađivali upravo na vama, a da vi zapravo niste dobili upravo taj feedback? Upravo tako, naš pukovnik Đurković godinama je već tražio spomenice neke koje se odnose na sve vojnike koji su na bilo koji način učestvovali vezano za odbranu košara. I sa filmom i sa svim promocijama, svim tribinama koje držim, ostalo je na zavlačenje, na vučenje za nos. Ništa od toga nije bilo, a u prevodu te spomenice su podrazumevale da imamo besplatnu zdravstvenu zaštitu, obaveznu za zdravstvenu zaštitu, da imamo prioritet pri lečenju, da nam deca idu u vrtić, besplatno imaju školovanje, besplatno, na to se svodilo sve. Tako da od toga još uvek nema ništa i ispalo je kao da smo pričali bez veze. Jedina možda sreća je to što vidim ima puno mlađih kojima se svidela naša priča, koji podržavaju tu našu žrtvu, borbu, ne znam nija kako bi je nazvao. To je jedina satisfakcija što uopšte i dalje se vode ove tribine i priča se ovo. Ja moram te da pitam, ja sam to generalno svakog od vas je pitao, pa rekao, da li znate u istoriji da se Srbija generalno nemarno odnosi prema svojih heroja? Naravno. To je uvek tako bilo, to ništa nije... Naravno, ništa se nije promenilo. Tako da, koliko je bilo realno očekivati da ćete vi prvi u istoriji? Pa nerealno, generalno nerealno je bilo, ali u nekom momentu te ponese neka misao da bi možda i neko sad palo na pamet da nam se na bilo koji način oduži. Nema vam druge nego da sačekate opet nekog šiptara proti koga ste ratovali, pa kad on postane ovde vladar Srbima kao što je Tito postao, upravo tako, onda ćete dobiti, jer je Tito dao sve povlastice Soluncima proti kojih je ratovao, tako da jedino vas vadi neki šiptar kada postane maršal opet neki ujedinjeni Jugoslavije, da ćete dobiti sve što vam pripada. Pa ne, taj da bi postao maršal, treba mu nova vojska, ti će dobiti zasluge. Evo, pravi si sad Jugoslavija, tako imamo, vidimo se sa šiptarima, svojima, svojima, tako da. Eto vam šanse, ko zna za koju godinu. Super.
E sad, šalo na stranu, ti si iz Čačka, tako? Da, iz Atenice. Probio zapravo ono, obično ovaj, persiramo, ali ajde se nekako smo krali. Ne, potrebno. Iz te slavne Atenice ima vas, boga mi, nekoliko momaka u toj generaciji, a i ranije Atenice. Pa bilo nas je sigurno desetak iz Atenice koji smo bili na košarama. Baš na košarama. Što graničara, što pešadinaca, što minobacača, bestrzajaca i tako dalje. Pa se skupite nekad onako lokalno, da ga kažemo, imate te neke ove... Pa viđamo se, manje više lokalno... to su uglavnom moji školski drugovi, nas je generacija koja je zakačila 78. godište, ali niko, recimo, nismo bili u istoj četi, u istom vodu, u istom čemu, niko od nas, svi smo bili u različitim situacijama. Tako da viđamo se ovako kao školski drugari i pričamo o tome, ali generalno sa ovima mojima i 125. se mnogo češće viđam i malo pravim akcije, neko druženje, neka tribina, nešto i tako. Kaži ti nama, ti si znači momko po Čačku, ili tako, ti si otišao 98. u martu, ili tako? Da, da, ali sam otišao prvo u Valjevo. E sad, kako je to bilo? To je 98. godina, odmah posle srednje škole ili si čekao malo? Možda godinu dana posle srednje škole, kako tako nešto je bilo. Jesi hteo da ideš ili ono, bilo da ide skinem s vrata? Da, ja sam ovaj, ba hteo sam da bežim preko nešto, pa nisu davali pasoše tada. Onda su u vojnom odseku, znaš, ako idem u Grčku, pa dobro, kao kad pođeš na letovanje, ti dođe mjesec dana pre toga, daćemo ti privremeni pasoš, ja vidim da nema toga ništa i se prijavim da odslužim to da sam slobodan posle. I odem, prijavim se, imao sam drugare, nas petorica koji smo bili nerazdvojni od detinjstva. Pošto su otvorice upisali fakultet, ne znam, otišli u Beograd, tamo vamo, on kao, hoću da idem i ja. I odemo zajedno u vojni odsek i njega pita, ove kako, hoću da te pošaljemo, hoću, kao, nikakav problem, Đakovica odmah. A mene pošalju u Valjevo. Još ja sam kao nešto jurio neku vezu, kao u Beograd, bar da idemo, gde su nam i ortaci, ono, možda se i vidimo nekad. I kao, Valjevo, šta ću u Valjevo, ne znam nikog živog u Valjevo. I svejedno bude kako bude, on zapali pravo u Đakovicu, ja u Valjevo, to je u martu 98. do, ja nešto početak juna 98. Koliko je trajala pešadijska obuka, znali smo da ćemo ići na Kosovo. Čekaj, to se znanje, znači dobro, tada već se nešto šuškalo stalno ono u vestima, nije još... Je li tako, vestima nije moglo da prođe neki dnevnik da nema nešto se postoje? Jeste, ali već zadnjih tipa 15-ak dana pred završetak naše te pešadijske obuke, to je bila takva stroga kontrola vojne policije da neko ne bi pobegao, da... Znači, osjećalo se i znalo se zbog čega, na čuvaj i gde ćemo završiti. A kakav je to osjećaj kad znaš ono prvi put ideš na Kosovo, tamo se puca, zna da bude gadno? Pa meni je bilo sve jedno, bilo bi bitno samo da, bar sa ovom ekipom koju sam, tamo sam super ekipu, da bar ide sa njima. I onda dolazimo voz, ne znam, mislim da smo putovali dva dana vozom, ono, stajao je svuda, pa sat vremena. Ovdje prolazimo kroz Čačak, u stvari nešto smo čak stajali u Čačku, tipa 2-3 sata na železničkoj stanici, sve je zamaskirano da se ne vidi da se vojska valjda dovlači na Kosovo. I prolazimo, tu imam mostić na Ateničkoj rečici, gde ja ne vidim svoju kuću, ali znam da je 300-400 metara odatle. I stižemo u Prištinu, na aerodrom. I samo ne mogu da se setim ko je već povadio onako, znam, mahinalno knjižice i razdeli. I ja završavam u grupi koja ide u Peć i pogledam u busu, niko sa kim sam se družio u Valjevu nije, ne ide sa mnom za Peć, nego ne znam, Đakovica, Mitrovica,
E, tad mi je bilo ovaj, baš ono da popiznim je. I onda peć kula rožaje, Frenkijevci sa džipovima, sa, no, baš onako bilo je, ostavlja utisak je. Ovaj, ti nisam razumio, šta peć kula rožaje? Iz Prištine su nas... džipovima vozili gore? Ne, džipovima, autobus, ali pratili su nas... Frenkijevci tadašnji ovaj, su nabili pratnja, pa ono puh sa nabijenim koplje, lobanja na koplju i zastava srpska, onako, no, baš ostavlja utisak je. Pa do Mitrovice, pa ne pravo za peć, nego na kulu, pa rože, pa kružili smo, ne znam, nija 5 dana da stignemo do peći. Dobro, je da lobanja ipak bila plastična, nije bilo naravno, pravo. Naravno, bila plastična, ali bilo fantastično. To da, ovaj, da nam pomenemo, jer ovaj koji slušaju da ne... Naravno, naravno. Ne bude da su Srbi ipak divljaci koji su sekli lave. Ali generalno je to loša reklama. To je, deluje onako malo kad si... Da, ali za mladu vojsku je fantastična reklama. Ovaj, onako ulivati samopouzdanje. Oni kad se pojave, svima ulivaju samopouzdanje, tako je, tad je bilo tako. Dobro, i stižete, znači, ovaj, u peć? Stižemo u peć, raspored gde, ko, šta, opet se delimo, opet... To je ona kasarna... Belly Dream se zvala, posle preimenovana u Petar Bojović. I tu dok su nas razmestili, osjećaš se kao da si došao prvi dan u vojsku, opet došto je... Pa tu, manje više u kasarni nikog nije bilo, svi su bili na terenu. Sad su tu nas držali nešto tipa 10 dana dok rasporede ko će šta, koja četa, šta i kako. Ja zapadnem na straži u kasarni, kod pokojnog kapetana Krunislava Ivankovića. Majko rođa. Za 12 dana sam bio na toj straži, ja mislim da sam za 12 dana spavao 12 sati. Smršao sam na 60 kila. Mene postavio Kruna na kapiju. I sad, ovaj, kako god dođe nekako smena moja da se odmorim, Kruna digne uzbunu. Sad neće me pustiti pravo na kapiju, nego moram ceo krug da pravim. Više nije bilo ni spavanja, ni ničega, znači nisam mogao ni da jedem. Neki 12. dan, odem kod poručnika Pešića u četu, šelji me gde god hoćeš, znači gde god ti padne na pamet, samo me skloni od Krune, ne mogu više, daj da legnem, nek da spavam. I pošalje me na stražu na Bijelo Polje, to je jedan odvojeni magazin, ovaj, selo jedno srpsko. I tu sam bio, ja mislim, isto nešto 7-10 dana, ovaj, bile su 3 smene uvedene, što mislim da nigde nije postojalo 3 ili 4 smene, kako je bilo, imao si vreme da se odmoriš. I tu smo se malo opustili, odatle, pred sam Junik, kada je krenuo napad na Junik, tu našu grupu su pokupili i na Junika, ove su doveli su drugu mlađu ovaj, partiju na Bijelo Polje. I od Junika posle kleće aktivno, ovaj, tu smo bili neka podrška, smo bili policiji. To je već ono 98. Junik. Znači, Junik je bilo vatreno krštenje. Da. Eh, kakav je to si sad? Znači, posle gladovanja, posle nespavanja... Sad više sa ove tačke gledišta ne mogu da se setim koji to osjećaj. To je osjećaj i... Prvi put se tako nešto ti se desi u životu, znaš. Ti si... Dobio si pušku sa bojevom municijom, dobio si pucaj, vidiš i ptara pucaj. Nekako se pogodila i cela generacija, i cela četa da smo svi bili u pasadonu, se takmičimo ko je luđi, znaš. Ko sme, znaš. To je izdržalo do kraja, cela ta priča. U kom smislu ko je luđi? Ajde malo te pojasnimo, pa nije bilo ljudi, to možda znaš, bude i ovako. Ko je smeli? Da, ko je smeli. Nije bilo ono kao ko će da, znaš, gde je zaklon da se sklonimo, ono, ko, znaš, kao da idemo napred, mi smo mangupi, idemo prvi, je, u tom smislu, ovaj. I, znaš, gledali smo jedan drugog, i ko će da ode dalje, i ko će da uradi više, i da sačuvamo jedan drugog. Od prvog dana smo bili nekako složni da uvek gledaš gde je
gde je ko, da znaš u... Da li ste platili danak tom, da kažem, junačenju i to? Gde se neko ranjen poginuo kako? Pa do košara nismo. Sve do košara nismo. Nije niko poginuo u borbi, koliko se sećam, do odlaska na košare. E, kaži mi, je li bilo pokušaj da se eskivira, da se ono zovu mama, tata, da ne znam, ono, da je počelo ozbiljno, pa, bilo pokušaj da se... Koliko znam, nije. Jer već smo bili prešli u tu fazu, pogotovo kad je bio produžetak, nije bilo šanse da ostavimo jedan drugog. Znači, ili se skidamo svi, ili ostajemo svi. Bila je situacija jednom u Mliću gde smo se pobunili. Cijela četa se pobunila iz razloga što su se vojnici koji su bili rezerva iz Peći, što ljudi tada, ko mi sad u 40. godinama, verovatno i puni snage i ostvarili su se i porodično i sve, i 30 km im je od kuće, i oni cijela četa se vraćali, a mi smo tad baš bili u nekoj zasedi na Škozi. I ja ih prvi primetim na snajper, bio je Ranković sa mnom i rekao, matori, brate, Ranković je bio komandir odeljenja. To nam je poručnik Tolić pustio, sami se birajte, sami postavljate komandira odeljenja, neću da se rešam. I Ranković, aj. Matori, brate, ide cela vojska s brda, čoveče, šta da radimo, evo. Tal su naše uniforme, aj čekaj, priđi, jesu naše uniforme. Šta ćemo, rekao, ajde izađi, ja ću komandira, držim na optiku, nemoj da prilaziš, izađi, ono da im priđeš, da imamo kosu, šta su rezervisti iz Peći, ma mi nećemo, mi ovo, mi ono, uslovi su ovakvi, onakvi, ljudi u ratu, kuća im 30 km, dobro, vi nećete, prođite. I tad smo se mi nešto pobunili, vezano za prvu liniju, uopšte za to. Znaš, kao, njima je kuća tu, odlaze, mi treba da idemo na Maja glavu i na... Uglavnom, nebitno, prođe to kako prođe, vratimo se mi našim zaduženjima. Ostajem u sećanju, jednu baš tu noć to u Moliću da su sišli momci, ne znam koja četa, ne znam koja jedinica, ne znam ništa, bilo je nešto oko jedan u noć. Gde su ih šiptari ispod Maje glave potkačili i njih, mislim, je bilo petorica, šestorica, dolaze i kažu, ostavili smo ranjenog druga na putu, nismo mogli više, ja ga nosim. Evo sad se trebamo. I mi se skupimo, nas pet iz moje čete, iz naše voda, ajde da ga tražimo, ajde jedan samo da nam pokaže gde je momak, neće niko da pođe s nama. Samo nam pokažite gde je, pritom taj teren od Škoze pa gore ka košarama, ka Maja glavi, nismo poznavali, nismo nikad išli gore. Ja sam dugo vodio neke patrole po Moliću, po potoku Morini, ali gore nisam išao nikad. Da bi se nas šestorica, mislim da nisam bilo petorica, šestorica, skupili sami da idemo da ga tražimo. U sred noći. I krećemo tim putem koji vodi uz Škozu ka Maja glavi i u jednom momentu više ne znamo, znači ja ono što sam znao, dokle sam znao, vidim, dolazimo dotle i ispred nas sa strane jedan bunker. Ne znamo više ni da li je naš, ne znamo koliko smo išli uopšte, 2-3 ujutru je. Šta da radimo, rekao, aj siđemo s puta. Pored tog bunkera, ja ću da gađam, znači bunker, ako neko opali, pucaj, sipa, neki je naš, neki je šiptar, ne šta da radimo. Međutim, ništa se ne oglašava, nastavimo dalje, stižemo do šume i uđemo u jedan deo šume, ali više nema ni puta, gubi se kroz taj šumarak put. Pogledam, nigde nema čoveka, oni su ga ostavili na šatorskom krilu, ne možemo da ga nađemo i vraćamo se. Sutradan krećemo sa poručnikom Pešićem, nosimo i za naše vojnike puni rančevi, hrane i municije, sve izlačimo gore, dolazimo do tu šumu i kaže poručnik Pešić, jeste bili ovde? Rekao, jesu.
on se hvata za glavu, kaže, šumarak je miniran. Mi smo nekom srećom omašili u Tanju kuda je minirano bilo, uglavnom, pa nekih još, a ne, nije možda ni kilometar, ne, kilometar nalazimo dečka. Pored puta na šatorskom krilu, bez noge, lice mu u grču, u bolovima, mrta. I to pamtim dan danas, mi to je ostalo taj momak u sećanju što ga nismo našli. Dakle, produžavamo na Maja glavu sa Mašom, kapetan Taramiš Maša. Moram ti pitati, šta je bilo s tim momcima koji su gostavili? Ne znam. Se zna, ne znam. Ja ne znam ni ko su bili momci, iz koje jedinice, pojma nema, da li su bili mlađi, da li su bili stari, uglavnom, da li od straha, od čega, oni su ga spustili dole. Ja ne znam ni da li on bio mrtav kad su ga ostavili već ili šta je. Uglavnom, sutradan je baš zemljak ja moj, Vidoje Đoković iz Čačka, iz Atenice, školski drug. On je sa traktorom, traktor i korpa, ona pozadi na traktoru, išao, on je išao s traktorom gde nije mogao da prođe, ne znam, nija, ono, šta, da skuplja mrtve. I on ga je pokupio i vratio ga nazad, mi smo otišli na Maja glavu dalje. Tu, ne znam, Maja glavi sa kapetanom Maršom, sa njim smo, njega smo mnogo volili, sa njim smo, imao je nos da osjeti i opasnost, i kada krenemo, i odakle da krenemo, i šta da radi, mnogo smo ga volili. Sa njim prenoćimo tu jednu noć. Koji je to datum bio kad si popio Maja glavu? Sve, ja mislim da je bio 15. april, jer ovaj poručnik Petković je poginao kad smo mi bili tu u napadu, a on je poginao, ja mislim, 16. aprila. Ja sad pobrkao sam da... Znači, to je već 99. Da, 99. na veliko, mi smo dobili produžetak. Pred sam produžetak mi smo bili, naš četa je bila na Rugovskoj klisuri. I kada su Šiptari uleteli na Košare, mi smo došli da nas pokupe, doveli su da nas zamene tu na Rugovskoj klisuri dobrovoljci iz Čačka, a nas su odvezli Molić, pa iz Molića na Maja glava i dalje, već više ne mogu da se setim svih tih mesta i kako se zovu. Mislim, ja moram to pitanje da postavim, to je znači, to kad ste saznali, kreće agresija, sprema se, ili tako, kad ste saznali produženje, kakav je osjećaj? Znači, kao, služio sam vojsku više. Znaš, kakav je osjećaj? Mi smo... Idem kući, popasoš, nema ništa. Ma znali smo, neće biti toga ništa, znači, popasoš, to je, već se, svi smo trebali da se skinemo negde u periodu možda od 15. do 25. marta. Kako je ko dolazi, tako treba se skine, a mi smo tad bili u Rugovskoj klisuri, ono, na Bistrici, gde samo u podne vidiš sunce kad pređe preko onih stena. Tu smo vršili patrole, išli gore u Katune, držali stražu i već tu je bilo ono 50 ljudi, koliko nas je bilo, 40-50, znači hoćemo sami sebi glavu da otkinemo. Međusobno čekamo samo kad će papir da stigne. Znalo se da neće biti ništa, pa smo onda patrolama i hvatali neke Šiptare, privodili. Uglavnom od šta je bio 9. kad su ovi Šiptari udarili nas, su došli sa, doveli dobrovoljci iz Čačke i zamenili nas, njih ostavili tu na klisuri, a mi da idemo na Košare. To kada već je jasno bilo, nema ništa, da idete, kakav je to sad osjećaj, je li vam sve jedno ili idete, ne znam, ono da... Ja mislim da je bilo više sve jedno, ali osjećaj je što više kao nisi redovan vojnik. Sad ispod generala niko ti nije bitan, kao daj, više nisi redovan vojnik, sad imaš oficire koje voliš, koji su gotivni, s njima hoćeš, s ovima što nećeš, nećeš. Ajde, beži, bre. To je jedina razlika bila. I seća se kako je krenula cela ta priča, da smo samo jednom silazili,
u Punoševac, ono, kao daj na kupanje, brijanje, ne znam, nije ovako, pa dođu mlađi da nas zamene, ono, za vikend, gledam se opu. Nije bilo sve jedno, kao što prvi put kad sam idao vidojaka koji je dotero te mrtve, nije mi bilo sve jedno. Jer kao mi smo najstarija generacija tu sad. A idemo u klanicu. Međutim, mislim da nam mnogo pomoglo to što smo 98. imali tu pucačine neke sa šiptarima bez nekih težih posljedica. Tu smo se malo navikli smo na situaciju. I to nam je dosta i sačuvalo glave, nije bilo panike, nije... ne znam, ja sam bar bio već ono, postao sam ravnodušan prema cijeloj priči. Prvo večer kad smo prvu noć kad smo... dobrovoljac jedan nas je odveo na položaj gdje su izginuli Cerna i ne znam, još neki dobrovoljci. Noću smo otišli do te stene. I prvo što je bilo da izvučemo, bilo je, joj slagaću, je bilo trojica mrtvih kod stene. Mi smo odneli mrtve i došli na tu poziciju gdje su šitari otprilike imali koordinatu te stene. Tako da je manje više svako jutro, da, Svanjava, dobrovoljac koji nas je doveo, pokazuje, znači linija se razlači s ove strane, iznad vas je minirano, gore niko ne prolazi do sljedeće, do sljedeće naše pozicije. Mi se budimo, na smjenu spavamo, ko je kad budan, probudi ovog drugog ko se spava. I Svanjava pogledamo sad kako je linija ovdje, sa te pozicije gdje je minirano i gdje je ovaj rekao da tu nema prolaza do sljedeće naše jedinice, ide ekipa, čovječe, ide ekipa u uniformama koje mi nismo vidjeli do sad, nikad maslina su neke zelene uniforme, izviđačke. Mi se bukvalno okrećemo po 90 stepeni od linije, izaći će nam iza leđa. Ja opalim metak, oni svi zalegnu dole, niko se ne javlja ništa. Sić se Racki bio pored, rekao, Racki, daj kratki jedan iz mitraljeza, po njemu kratki 100 komada je. I tek u tom momentu dere se čovjek, kapetan, da li je bio Jovanović, Janković, dobro, jebaću, ma doći švaži, rekao, daj mu kratki. Ma mi smo naši, smo, znaš, ono, rekao, joj, stvarno lepo priča. Daj da ga pustimo u piču. Situacija gdje nismo imali vezu nikakvu sa drugom jedinicom, gdje ne znamo gdje, znaš, bilo je nezgodnih situacija, sam tako. Ili dođe, pošalju nam smenu i vojnik zaluta između naše prve linije i minskog polja i dolazi nam sa frontalno ka nama. Jo, Radić baš iza koje je bio, a vidi ga, je, mi svi zna. Da pucam, učenik sedi za bukve, znaš. Ja sam vaš, sad on sedi okrenut iza bukve, tamo ka šiptarima, je, da li će ga ubiju šiptar ili mi? Ja sam vaš, je, pa šta ćeš tu, je, ote, najde, izlazi polako. On stvarno ona, pa ja sam, pa kako si uopšte uspio da zalutaš, dodeš ispred nas? Dešavalo se, je. Šef ko je zalutao, magla je bila užasno velika često, šef ko je zalutao, otišao je kod šiptara sa sve sandukom municije, bio u zarobljeništvu, posto su ga razmenili za nekog švabu ili šta li već. Ne znam više ni odakle ni da počnem i da završim, pokušavam da zaboravim to, da izbacim iz glave. Uglavnom je najveća strana, mislim da niko od nas, i kad se skupimo sad, niko ne pamti zlo vreme neko i mislim, pamtimo naše novinike što su poginuli, idemo i na godišnjice, obilazimo, sećamo se, to ne zaboravljamo, ali ovako neke loše situacije i ne pominjemo više, uglavnom se sećamo sprdnje. I u najvećem sranju neko napravi sprdnju. I onda cijela linija kreće da se smeje više, nije nikom i dodao. Kad je bilo najteže? Ja ne znam i sam, kad je poginuo Darko Milošević, kad je poginuo. On je
mislim da je prvi od naših koji je poginuo. I to je poginuo... Kad smo na našu akciju, kad smo našli na Šiptarima Mođahedine, kad su izrokali, jedan se izvukao od njih, negde je pobegao i on je bukvalno bacio Darku bombu na šatorsko krilo. Mislim da je to najteže bilo. I ne znam, teško mi bilo kad sam Mađunija vadio, to je bilo 11. maja kad sam ja bio ranjen. Smo krenuli u akciju, sad ne znam da li je Bestrzajac ili minobacač, da li nas je poklopio. I Mađuni je ostao da leži. I ja sam u prvi dotrčao da ga izvlačim, u tom trenutku druga granata je pukla. I mene ovako baš dobro bacila. Dosta je blizu pala i leteo sam sigurno 10 metara. I sad kako se pridižem, vidim sve funkcioniše, radi. U tom pritrčava, mislim da je Darko Raška da je pritrčao, uhvatio Mađunija za opratače, njemu je već bio, stomak mu je bio isečen. I on ga izvlači pozadi, a ja nekako dolazim sebi i vraćam se pored Radića i Orleta. I on je kao, šta ti je ovke, jesi ono? Ja ništa, bio je samo krv na kolenu. Gelev me jedan zakačio po kolenu. Rekao, idemo dalje. To je bilo oko 7 ujutru. I tad se čuju tenkovi. Majko, rođina, to je... Ja ne znam, to je bio osjećaj... Ja sam prvo mislio da su njihovi tenkovi. Ispostavi se su naši tenkovi, to je bio osjećaj ko da... Ja ne znam, ko da je Putin se pojavio sa njegovom vojskom iza nas. To je bilo nevjerovatno. Niko nije mogao da veruje gde su uspeli da dovezu tenkove i da... Ja ne znam, kao da smo krila dobili tatič. I nastavljamo, ja sećam, ja Radić i Orle smo bili prvi do jednog tenka. I već ulazimo do njihovih rovova. Uglavnom, ovaj jedan tenkista viče iz tenka da ga pokrivamo, da ga zolja, ne, da ga ne šegne jevi. Sve kako bila oborena neka bukva, onako povisoka, ali tamo u nekoj visini gde smo mogli da se zaklonimo dole. Kao daj cigaru, popalimo, mi smo od jutra zapalili cigaru, pa ćemo vidimo šta ćemo dalje. I kako on rekao da ga pokrivamo, ja sam se podigao iznad bukve. I tamo kako se podigao, snajper me pogodi u ruku. I onda kreće akcija i ajmo sad. U istom momentu sam nekako sam samo trnuo i bio sam užasno žedan. Pogledam u čuturicu prazna. Kažem, Radiću, daj vodu. Kaže, nemam, Roki, jevi. Orli, imaš ti vode? Kaže, nemam. Kaže, ne nosimo vodu, tu imamo potok. I radi se Dernja kao, jok, je ranjen, daj neko vodu. U celoj toj situaciji, Pešić Miladin sa mitraljezom i Perikom trči preko cele prve linije, znači već svi plaču od smeha, jevi. A ustati, dete pogodilo. Znači, sad više nije bitan i tek, ni ništa, mi se smijemo svi pokreteni, mislim, Pele ludi sa Perikom i kao Rambo je vezao oko glave. Nosi mi tralje, za mene daje mi vodu, i seče mi. Ono sve previje, mislim, ne, mislim, smijemo se kokreteni. I sad kao, šta ćemo, ajde, da se izvučem. Ovaj tenkista da je javi on, da sam ranjen ovom u pozadini, da pošalju nosila. E sad, da bi prošao do pozadine, ja prolazim drugi deo gde se ovi sa Šiptarima cepaju najstrašnije. Znači, ako se ću poginem ovde iza svih njih. I oni momci čekaju sa nosilima, ma daj, reko, skloni to, mogu da idem, neću se zajebavam s tim. I u pozadinu, dakle, na saniranje rana u Peći, iz Peći Priština, iz Prištine Niš, tu Pošteda, u tom je već bio i kraj rata. To je sve bilo navrat danas. Kaži mi, da li si, dobro, ruka je funkcionalna sada? Jeste, imam neka oštećenja živaca, ali funkcionalna. Da li si dobio neku invalidninu pomoć ili tako? Jesam dobio i to je zanimljivo, recimo, to se godinama vuklo po nekoj prvostepenoj, šta ti ja znam, to je u stvari moj matori najviše jurio, ja nisam uopšte
nije on živac, je bio psihički to da radi. Da bi na kraju otišao na drugostepenu komisiju, gde doktor neće da mi prizna nikakav stepen invalidnosti na kolenu, u kom imam dan danas geler, koji imam pravi smetnje, ovaj, sad sve više počinje pravi smetnje, gde mi čovek kaže, pa ti samo gledaš da izvučeš to veći procenat. Naravno, gledaš da izvučem što veći procenat, čuće da sam ranjen, imam posledice toga. Bio sam u ratu za ovu zemlju, a ti gledaš da mi smanjiš procenat. To mi je bila tako, tako šok jedna situacija, da ja ne verujem šta mi čovek kaže. Ti samo gledaš da izvučem što veći procenat. Pa dobro, nije mi bitan procena, nemoj mi daš ništa, daj izleči me, jer daj mi sredi mi, vrati mi živac u ruku, daj mi izvadi mi geler. Kakve su to priče bile? I onda vidiš da... E onda je bilo, gde si ti bio, šta si ti radio? Baš u tom trenutku. Gde su ti ljudi, što su ti ljudi poginuli? Dođeš kući bez noge, on ti ne treba tebi invalidnina, šta će ti? Ne. Na tu situaciju se svodi. Drug, kog sam pomenuo, moj najbolji drug koji je otišao sa mnom, s tim što je otišao u Đakovicu, pravo, on je poginuo. On se nije vratio. I oni to nisu ni hteli, ni smeli da mi bilo kako jave. Tek kad sam došao kući iz bolnice u Nišu, sad svi srećni što me vide, ja njih što vidim, ali pritom situacija... Ne mogu da ti opišem taj osjećaj gde odjednom si iz onoga sad u nekoj normali i nije, znaš, nije to, nije čudan osjećaj. Ne znaš i kako se ponašaš, ni šta radiš. Od vas, drugara koji ste otišli zajedno, ali tako? Da. Jeste se svi vratili? Nije, nas dvojica smo otišli. Ja sam odrastao sa, nas petorica smo odrastli zajedno. Trojica su bili na fakultetu, mi smo rešili da odužimo vojsku, da bi mogli nešto da razmišljamo, gde ćemo i šta ćemo. I nas dvojica smo otišli, s tim što on otišao pravo u Đakovicu, ja u Valjevo, pa kasnije u Peć i on je poginuo. Najbolji drug moj, šale. On se nije vratio i s tim što, kažeš ti, ja to nisam znao sve dok nisam došao kući. A kad je on poginuo? Koje godine? 99. je poginuo... Na Uskrs je poginuo. Tad je Uskrs bio 14. aprila, ja mislim. Nekako bi... 11. aprila, da. 14. moja rođena. Tad mi je bilo teže nego i u ratu, nego sve do tada. Tad mi je bilo baš teško. To mi je bio veliki problem. Nisi saznao, tako, tebe su, boš si bio ranjen, izašao iz bolnice, malo štedili. Da. Da ti ne kažu i kako je... Piši mi taj deo, to kad saznaješ, u stvari ti najbolji drug. Pa pazi, prvo to saznanje, dobro, kad smo otišli kući, njegovi roditelji, kad su me videli, su krenuli u suze. Ja i dalje ne znam i pogledam sliku sa onim crnim florom na slici. Tad sam izgubio tlo pod nogama. Tad mi je bilo baš... Sve je bilo nebitno, znači, do tada. Baš sve. Sto puta sam i pomislio, da smo se vratili obojica, pa bar ono invalidi totalni, ali da smo se vratili. To je bilo baš ovako jedan od najtežih situacija vezano za taj rat i tu vojsku i sve. I moram te pitam na kraju, jesi dobio pasoš? Jesam. Ali nisi zapalio odavde? Bio sam par godina u Francuskoj. Par godina sam bio u Francuskoj i vratio sam se. Što? Pa... Što si svuda sem u svojoj zemlji građanin drugog reda. Čovjek mi je prijala Francuska, ali...
nisi svoj na Smolek. To je priča. Kaže, među vremenom, naravno, prošle vreme, žene se bosi roditelje, da li pričaš detetu, nekaj te pita, tata, šta je to bilo, gde si bio? Pa Klinio je počeo da me pita, čerka se mnogo, to je jedina pozitivna strana cele priče o košarama, što Klinka je jako ponosna na mene, i mislim i Klina, i Klinka, i sin, ali ona i ne pita detalje, a sin je počeo da pita, ali je uvijek da je još mali, da bi mu, prije 8 godina ima, da bi mu pričao neke detalje, ali pokušavam da ga vaspitam kao i njega i nju, kao ispravne jedne ljude, sa nekim vrednostima, da cene svoj rod, svoju zemlju, svoje poreklo. Mislim da ću uspjeti u tome. Dobri su. Možda nas Bog pogleda na jedan ili na drugi, jedan ili drugi način, znači ili da nas vrati dole ili da zaboravimo više s tim. Moram još da te pitam nešto, vidi. Je li Radić stvarno bio toliki junak? Radić je kralj. Radić je kralj, kralj. Nije ga toliko puta nešto zakačilo, pogodilo da on više šetao prvom linijom, ovako. I sad bila je fora, pošto njihova municija nekako čudno pucala. I mi sad kako sedimo tu, znaš, neka je pauza, ne puca niko na nas, ni mi na nikog sedimo i zvezamo se. I Radić tako prolazi, ispravljen celom prvom liniju. Roki, kako puca Kinez? Pošto je ta municija bila kineska, znaš. A on ide, pak, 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 pak. Znaš, i one dole. Bilo, ma. Ja mislim da je bilo u celom, u toj priči, u najgorim situacijama, bila je sprdnja kako god okreneš. Vidite li se, da tako kažem, da se ovdje svi ostali, se družite? Viđamo se redom. Dosta ljudi nosi, znaš, malo i ožiljke, i psihički ovako, i sklanja se, ne želi da se uključuje u priču. Kad smo se skinuli, prvo su, u stvari ja sam bio ranjen, pa nisam, išao sam, oni su prebačeni, bili u Trstenik, ja sam odmah sve u kola da ih obiđem u Trsteniku. E onda su nekako skidali jednog po jednog da se ne vraćaju ono, i niko nije imao, pola nas nije imalo broj od nikog drugog. Nije postojalo ove društvene mreže, nisu postojali, niko još nije imao mobilni telefon od nas. Mi smo dobrih 10 godina, niko nije znao za bilo koga gde. Ja sam nekim slučajem imao drugara tu jednog iz Uroševića iz Milanovca, pa sam ga našao lako, i našli smo Rankovića u Lazarevcu. Možda sam imao broj jedino od njega. Dobrih 10 godina posle toga niko od nas nije znao za nikoga, dok nije počelo ove društvene mreže, pa čekaj, evo ga čovjek. I onda smo krenuli da se skupljamo stalno i da se pomažemo. A Radića sam tražio, ovo još da ti ispričam, 11. maja, pošto svi su mi kukali, ja dobijem u Klisuri dole od jednog kapetana iz Frenkivaca šešir. I to je bilo, znači, poručnik mi dao, evo ti 7 dana kući, daj mi šeširku, ne dam. Ne dam šešir nikome. Ja sam ceo rat nosio šešir, nisam teo šlem da stavim. Šešir od Frenkivaca je bio pojam. I radi se, daj mi malo nosi šešir, ma beže, ne dam ti. 11. daj bre, malo nosi šešir, evo ti, rekao, šešir. A on nosio neki kačket, blesao, i rekao, daj mi kačket. I rekao, i ja kad sam ranje, rekao, si se izmalerisao si me, čoveče. Znači, ceo rad sam probao sa šeširom, ništa me nije zakačilo, skinem šešir, popijem zrno je. Uglavnom, ostane šešir kod njega. Prođe, ja mislim, 15 godina, ne mogu da nađem Radića, nekako ga nađem. I rekao, Roki, gde je šešir? Ništa se ne brini, kaže, pa bio u vetrini, a on ga stavio, vjerojatno, onako sa glave u vetrinu, vjerojatno je usmrdeo celu kuću. I žena, kaže, odnela ga u podrum. Vraćaj u vetrinu, kaže, i ovke to šešir je. I nađemo se posle 15 godina, sačuvao mi šešir, Radio. Dobro, ali evo, kada sve to znaš sad, i kad bi se vratilo vreme, jer bi opet išao? Ja sanjam 23 godine da se vratim dole.
Ne, ja celo, svi, znači cela moja jedinica, 23 godine sanjam. Samo da neko kaže, vratite. To mi je... Da će Bog dok smo snazi.